Dobroveče, dobrodošli. Ovo je Teška reč, specijalno izdanje. Ja sam Dragan Jevučićević, glavni urednik Informera. Večeras imamo, kao što ste vidjeli u najavama, da tako kažem, što bi rekli, super ekskluzivne goste. Sa nama u studiju u ovom prvom delu emisije lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj. Dobroveče, gospodine Šešelj. Dobroveče. Glavni urednik portala Novi standard Željko Cvijanović. Dobroveče. Dobroveče. I Dejan Vuk Stanković, politički analitičar. Dobroveče. Dobroveče. Dakle, tema večerašnje emisije je zašto u Srbiji ne može da bude normalno. Eto, to je neki radni naslov. Zašto se stalno proizvode nove afere, novi problemi, zašto se svakog dana maltene lansira poneka nova afera, čiji je to interes, zašto se to dešava, da li je to samo do nas ili možda ima i nekoga sa strane. Dakle, gospodine Šešelj, da vas pitam vrlo kratko, zašto? Pa zato što se stare afere ne rešavaju, to je osnovni razlog. Zato što su afere normalne u iole demokratskom društvu i zato što se mora nečim pokazati da javnost zaista ima izvesnu ulogu u društvenom životu, pogotovo mediji, kao način ispoljavanja javnog mnenja. Sada, Srbija je i u tom pogledu specifična. Zašto? Zato što je Srbija na pola puta ni tamo ni ovamo. Imamo na vlasti jedan prozapadni režim. Kad kažete na pola puta, na koji put mislite? Samo da... Pa mislim da smo mi na pola puta između istoka i zapada. I moramo da se opredelimo. Imamo jedan prozapadni režim, kakav je naprednjački režim i vlada Aleksandra Vučića, bez sumnje. Zašto? Zato što žele da se učlane u Evropsku uniju. Ali taj režim ne može da napusti stratešku orijentaciju na Rusiju u mnogim stvarima, prijateljske odnose sa Rusijom. Zar ne mislite da je moguće voditi tu? Ne, to nije moguće. A to, samo izvinite što vas prekidam, ali to razni analitičari govore od 2012. godine da nije moguće, evo već 3 godine moguće nekako. Nije moguće nikako, a baš zato što nije moguće... Mislite nije moguće više, a to? Amerikanci su krenuli da menjaju vlast u Srbiji. Naprednjacima i Vučiću u vizuri zapadnih sila istekao je rok trajanja. Oni su bili... A na osnovu čega vi to, gospodine Šešelj, tvrdite? Pa na osnovu raznih aktivnosti. Ja sam tu izjavu dao još pre oko godinu dana i više puta ponavljao. Aktivnosti zapadnih obaveštajnih službi, njihove diplomatske mreže, diplomatskog koda i onoga što se dešava u Srbiji. Jer u Srbiji ima mnogo instrumentalizovanih političkih faktora. Treba pročitati depeše Wikileaksa koje se odnose na Srbiju, pa izvesti takav zaključak. A kada kažete ti instrumentalizovani politički činioci, na koga konkretno mislite danas? Da ne pričamo samo o Wikileaksu. Pa mislim i na ovu prozapadnu opoziciju, a mislim i faktore unutar naprednjačke stranke. Toga ima mnogo. Više ima u ovoj prozapadnoj opoziciji koju je Vučić skrajnuo, jer je preuzeo njihovu ideologiju. Vučić je preuzeo ideologiju Evropske unije, učlanjivanje u Evropsku uniju. To mu je okosnica ideološka. I odjednom je obesmislio postojanje ostalih prozapadnih strana. Vratit ćemo se na to. Samo nam recite zašto mislite da je baš sad postala nemoguća politika i Evropska unija i Rusija, da tako kažem, i istok i zapad? Pa zato što se vodi ekonomski rat između istoka i zapada. I da li to ima veze sa globalnom situacijom? Ima sa globalnom situacijom. Ko nas to ucenjuje? To hoću da vas pitam. Rusija je pokazala veliki interes da se vrati na Balkan. Amerikanci bi da to spreče. Amerikanci su još u jednom momentu i popustili pritisak, ostavljajući Srbiju Evropskoj uniji. Međutim, američki pritisak ponovo raste i ja mislim da će on sve intenzivnije da se manifestuje u srpskoj javnosti. Sad je ključno pitanje. Šta može da uradi ovaj... Šta mi možemo to, izvinite, šta mi možemo tu da uradimo? Šta je najpametniji potez koji Srbija može... Sad se postavlja pitanje ko smo to mi. Mi iz Srpske radikalne stranke znamo šta bismo uradili. Da smo nekim srećnim slučajem već na vlasti.
mi bismo odmah proklamovali odustajanje od učlanjivanja u Europsku uniju i orijentisali se na integraciju sa Rusijom i ušli u vojni savez ODKB koji predvodi Rusija. Zagovornici Europske unije bi vam zamerili da bismo onda ostali bez tržišta, bez novca. Jer nije tačno. 80%, nema kako kažu, većeg tržišta u Evropi od ruskog tržišta. Ali bez Europske unije ne možemo da izvozimo ni u Rusiju, tako? Jer moramo da pređemo preko teritorije Europske unije. Možemo Dunav, ako ne može niko da nas blokira dok postoji Dunav. Ne može niko zabraniti ruskim brodovima da mirno plove Dunavom s bilo kakvom robom. To niko ne može. Izvinite, gospodine Šešelj, samo pre nego što uključimo druge sagovornike u razgovor, dakle, kada ste malo čas spomenuli prozapadne elemente ili kako ste već rekli, koji su instrumentalizovani od strane Amerikanaca ovdje u našoj politici. Dakle, rekli ste u opoziciji, ko je sve to, a ko je to, rekli ste u Srpskoj naprednoj stranci? Kad je Vučić pobedio na izborima 1992. godine, Vučić je tada pobedio 2012. Pa onda još ubedljivije 2014. godine. On se uljuljkao osjećanjem da ga podržavaju zapadne zemlje, da su mu to prijatelji. On se neprekidno pozivao na njihovo prijateljstvo. Međutim, tu je bio krajnje neoprezan. Iz poraženih snaga, kako se to kaže klasičnom terminologijom, on je preuzeo mnoge kadrove. Kome bi palo na pamet? Meni ne bi nikad. Da iz udruženih regiona Srbije uzme Zoranu Mihajlović. Ona je bila potpredsjednik Mlađana Dinkića. Mlađan Dinkić je... G17, ne iz udruženih regiona. G17, nije bitno, to je to. Mlađan Dinkić je ojadio Srbiju. Najveći kriminalac od 5. oktobra na ovamo. I sad Vučić dovodi njegovu najbližu saradnicu, postavlja je za potpredsjednika stranke, postavlja je za potpredsjednika vlade. I ona se umiljava, slatkorečiva, zaklinje se u vernost do određenog momenta. Klasični spavač. U određenom momentu, kad je probude Amerikanci, ona kreće u akciju. Hoćete kažete da je ona američki čovjek? Imate vi neki dokaz za to? Pa, ja imam mnoštvo dokaza. Pravi dokaz su njeno ponašanje. Evo vam najnoviji dokaz. Nakon ovih afera u medijima proteklih dana, ona kao slavi slavu u nekom restoranu Pokača, Šokača, kako? Fokača ili Fokačo. Fokačo. Ja mislio Bokačo, znam književnika Bokača, slavni italijanski književnik iz vremena renesanse, a za tog Fokača nikad nisam čuo. Pa šta je smešno, tako je. To verovatno nije čovek, nego... Otku znam šta je, ali evo, sad je dobila Zorana Mihajlović novi nadimak, Zorana Fokača. Jeste čuli za to? Ne, čašija priča celi dan. I tamo je... Ali čekajte, pa otišla pa slavila slavu, pa šta? Dobro, ne slavi se slava u restoranima, nego kod kuće. Nije bitno. Njena je stvar kako će slaviti slavu. Ali ona je htjela nešto da demonstrira. Amerikanci su htjeli nešto da demonstriraju. Da je ona slavila slavu privatno u svojoj kući, niko možda ne bi ni saznao ko su je bili gosti. Međutim, ona ide javno. Da bi se pokazalo, stavilo do znanja Vučiću da uživa američku podršku. Tamo je bio lično američki ambasador Kirby. Nije bio nijedan funkcioner iz naprednjačke stranke. Nijedan jedini. I to je, Kirby je rekao Vučiću, vidiš da je Zorana Mihajlović pod mojom zaštitom, ne smiješ da je smenjuješ. Gospodin Šešelj, da budemo pošteni, prema ministarki ona nije tu, ali dobro. Začemo je. Dobro. I ona i gospodin Kirby, ambasador, su rekli da su tu bili potpuno privatno. Ona je zvala kao... Pa nećemo valjda slušati šta oni govore. Pa nismo vesla sisali, valjda. I dakle, vi... Kirby kao ambasador američki u Beogradu ne ide nigde privatno. I kad ide u zoološki vrt, to ne ide privatno. I kad ide u javni toalet, to ne ide privatno. Ne može on nigde biti privatno. On je ambasador jedne od najmoćnijih svetskih sila. I gde god se pojavi, on je u toj službenoj funkciji. I vi kažete da je u SNS-u taj element spavač, ili kako vi kažete, Zorana Mihajlović. Jeste. Evo vam kod Udovički isto tako. Dobro, ona nije u SNS-u. Pa nije u SNS-u, a otkud u vladi? Pazite. Pa kao ekspert. Ma kakav ekspert? Zašto ekspert? Pa ne znam za ovo. Pa jedno, bila je guverner Narodne banke na falsifikovanim skupštinskim izborima, pa šta je pokazala? Ništa.
Kakav ekspert? Molim vas. Šta to znači? Borimo se za vlast. I, na primjer, Srpska radikalna stranka pobedi na izborima, osvoji vlast. I sada ja, kao mogući mandatar, to mi je životna želja, da formiram prvu radikalsku vladu posle Milana Stojadinovića, uzmem nekoga ko nije član Srpske radikalne stranke. Ne pada mi na pamet. Jer mi idemo na izbore, se borimo za vlast. A kad pobedimo na izborima, želimo da preuzmemo vlast. A Vučić je bio neoprezan, računajući na stvarno prijateljstvo tih zapadnih sila, on je šakom i kapom delio ministarske mandate, odnosno portfelje. I tako je uradio s ovima koji su također imali velike simpatije Zapada, podršku Međunarodnog monetarnog fonda. Ima ih još nekoliko vladi. Dakle, tu je napravio jednu grešku koju mora što pre da ispravlja. Možda da to ispravlja smenjivanje. Nisam siguran da će hteti to da radi. Ali najbolji način da se takve greške ispravljaju su vanredni izbori. Nek narod odluči. Dobro, vratit ćemo se na to. Samo, gospodin Cvijanoviću, čuli ste procenu ili stav gospodina Šešelja da je nemoguća politika više i Evropska unija i Rusija, i Moskva i Brisel. Da li se vi slažete ili mislite da je možda ipak moguće? Slažem se da je sve manje moguće. Ta politika... Kad kažete sve manje moguće, znači ipak i dalje moguće? Postojao je prostor u vreme kada su Rusija i zapadne sile bile u nekom stanju mira, odnosno dok je Rusija bila u stanju pokornosti prema tim silama, bilo je moguće imati izvesne sklonosti prema Rusiji. Na kraju krajeva, kada je počelo da se priča o Južnom toku negde tamo 2005. 2006. godine, malo ko je to razumevao kao više od ekonomskog projekta. Međutim, Rusija je umeđu vremenu jačala i to se pokazalo kao ozbiljan geostrateški projekat. Dakle, snaga Rusije je ta koja je sužavala prostor za nešto tako, iako je Rusija u ovom slučaju sila koja nastupa cezarovski. Dakle, ako nisi protiv mene, ti si sa mnom. Zapad je taj koji kaže, ako nisi sa mnom, ti si protiv mene. Dakle, kažete da nas Zapad uslovljava, a ne Rusija u ovom trenutku? Tako je. Video sam... Vaše informacije kažu ili vaša procena da nas Zapad uslovljava raskidom bilo kakve saradnje sa Rusijom. Upravo to i znamo. Upravo to znamo, to smo na kraju krajeva i videli i nije slučajno da se sada pritisak Zapada... A dokle će biti, gospodine Cvijanoviću, moguća ova neka balansirana politika koja postoji već 3 godine? Vidite, šta procenjujete? Vi ponekad možete da vodite neku politiku i da preživljavate u njoj, ali vi ne ostvarujete političke ni bilo kakve druge profite za zemlju. Ja mislim da u ovom trenutku politika takvog balansa ne može da ostvari profit za zemlju, nego naprotiv, gura zemlju u škripac. Dakle, kada kažem da Srbija mora da uspostavi čvršću saradnju sa Rusijom, pa i ozbiljnu ekonomsku saradnju sa Kinom, ne mislim da treba da okrenemo cevi prema Evropi i prema Americi. Naravno da treba da pokušamo da zadržimo neki vid saradnje, na kraju krajeva i neki vid lepog ponašanja. Moguće je onoliko koliko mi iz tog procesa izađemo jaki. Srbija koja bi bila jaka i u vojnom i u ekonomskom smislu, ali u ovom trenutku mislim pre svega u vojnom smislu, ona je faktor mira na Balkanu. Srbija koja je slaba, koja je rasturena iznutra, koja nema oružje, Srbija je mamac za probleme na Balkanu. A kome ne odgovara ta stabilna Srbija, da ne kažem ništa jače? Ne odgovara Sjedinjenim državama, ne odgovara Velikoj Britaniji i u izvesnoj meri ne odgovara ni Nemačkoj. Mada ne na isti način kao... Ne na isti način kao ovamo, jer mislim da Amerikanci i Britanci imaju nameru da pokušaju da stvaraju na Balkanu još jednu Ukrajinu, čime bi pojačali pritisak na Evropu. Evropa se jako plaši toga jer jedva izlazi na kraj i sa ovom Ukrajinom koju ima i zbog toga mislim da su oni u ovom trenutku iz
taktičkih ili sebičnih razloga, kako god hoćete, zainteresovani za balkansku stabilnost. Ali Amerika i Velika Britanija, odnosno NATO, oni nisu zainteresovani za stabilnost i mi to vidimo svakoga dana. Gospodine Stankoviću, samo vaša procena, da li se vi slažete sa stavovima gospodina Šešelja i Cvijanovića? Da li je i dalje moguća ova politika i jedna i druga, i istok i zapad? Složio bi se s ovime što je rekao gospodin Cvijanović, donekle i s onime što je rekao gospodin Šešelj, zato što tačno je to da ste vi u situaciji da morate se opredeliti. Dakle, ako je zvanični kurs politike ulazak u Evropsku uniju, to znači da čak i među tim poglavljima imate jedno od tih poglavlja koje kaže da vi treba da uspostavite potpunu harmonizaciju vaše spoljne politike s politikom Evropske unije. Isto tako... Ali to u trenutku ulaska u Evropsku uniju? Da, ali postepeno morate da dokazujete na svakom pojedinačnom koraku tako nešto. Dakle, jedan od tih uslova koji je nama nad glavom, u ostalom o tome je premijer govorio, jeste uvođenje sankcija Rusiji. To je ono da vam oni... Ali te sankcije uporno ne uvodimo od prošlog leta. Tako to je prvi put zatraženo od nas jula prošle godine. Pazite, zato što bi to pokvarilo političke i ekonomske odnose sa Rusijom. Mi imamo određene političke razloge zbog kojih to ne radimo. Hoćete što drugo da vam kažem. Dakle, mi od jula 2014. iako traže iz Brisela, ne uvodimo. I evo, dočekali smo novembar 2015. Ništa nam se strašno od Evropske unije ne desilo. Ali pazite, nismo suštinski, pazite, nismo suštinski napredovali u pravcu evropskih integracija. Dakle, taj proces, evo uzmemo primjer Crnu Goru. Crna Gora je već, ja mislim, zatvorila bar 12 poglavlja u procesu integracije ka Evropskoj uniji. Kod nas tek treba da počnu da se otvaraju. Dakle, mi dok imamo kurs politike prema Evropskoj uniji, to što stiže, što vi zovete uslovom ili pritiskom ili kako već hoćete ga, možete ga imenovati, to je nešto što logično sledi iz tog procesa. Uključujući tu još bližu saradnju sa NATO-om. Ne treba zaboraviti jednu stvar, da kad su ulazile zemlje članice nekadašnjeg Varšavskog pakta u NATO, u Evropsku uniju, postale su 3 stepenice. Prva je bila Savet Evrope, druga je bila NATO, treća je bila Evropska unija. Dakle, to što je važilo za njih u određenom smislu sigurno će važiti za Srbiju. Jer to su geopolitičke procene koje se prave dugoročno i koje podrazumevaju da se vi opredelite u kom ćete carstvu živeti. Da li ćete biti izolovano ostrvo koje pokušava da, kao što kažu sagovornici, uspostavlja bliske odnose sa Rusijom, političke, vojne, ekonomske, ili ćete biti neko ko će pripadati zapadnoj hemisferi sa svim posledicama koje to podrazumeva, a to podrazumeva da konsekventno prihvatite po Srbe nepovoljan raspad bivše jugoslovenske države. Ako dozvoljavate samo jednu malu primedbu, nedavno je neko napisao vrlo inteligentnu stvar da kaže zemlje koje nam stvaraju najveći otpor u priključenju Evropskoj uniji, to su iste one zemlje koje su spremne da nam prave najveće probleme ukoliko odustanemo od priključenja Evropskoj uniji. Dakle, kada imamo tu jednačinu pred sobom, onda moramo da razmišljamo da li je ulazak u Evropsku uniju strateški proces u kome trenutno učestvuje Srbija. Proevropska politika možda, ali ubeđen sam da nijedan političar u Srbiji, čak ni onaj najevrofanatičniji, ako ima 3 čiste, ne vidi Srbiju u narednih 15-20 godina u Evropskoj uniji. Dakle, za svog političkog veka. 15-20 godina, vidite, stvari koje se događaju u Evropskoj uniji su katastrofalne. Evropskoj uniji treba najmanje 10 godina mira i prosperiteta da bi ponovo stekla tu snagu da može da prima nove članice. Ona tu snagu nema i u narednih 5 do 10 godina smo sigurni da neće uspjeti da se obnavi. A verovatno je redefinisanje nekih institucionalnih aranžmana unutar i to što bi proisticalo iz svega toga. Gospodine Šešelj, rekao ste malo čas da su izbori jedino rešenje. Da li bi na tim izborima, da parafraziram gospodina Cvijanovića, trebala da bude glavna tema kom se carstvu prikloniti? I da li je, hoću nešto drugo da vas pitam, još nešto da vas pitam. Dakle, zar ne mislite da je najpametnije voditi politiku koje se ne odričemo puta prema Evropskoj uniji, a da istovremeno, dakle, da mi sami sebi ne zatvaramo vrata, ni leva, ni desna, ni istok, ni zapad? To je politika koju gubimo prijatelje i na istoku i na zapadu. Pazite, Rusija ima ogromno strpljenje prema Srbiji. Rusija nam je otvorila ogromne mogućnosti. To je pokazala ova Vučićeva poseta Moskvi pre nekoliko dana.
Ali da li ćemo mi te mogućnosti iskoristiti zavisi od nas samih. Ako ćemo mi dalje sedeti na dve stolice, u jednom trenutku može i Rusija da digne ruke od nas. Zašto bi ona neprekidno samo pomagala i štitila, a mi da jedva čekamo da idemo u zapadni tabor? Pogotovo što se pojavljuje već ponegde ideja o ulasku u NATO. Otvoreno se to nije realno, ali tako? Pa nadam se da nije, ali ko zna. Ogromna većina građana Srbije su... Ja sam nekad smatrao da nije realno ovo što se desilo 5. oktobra, da najgori šljam i ološ se podigne sa dna Dunava i preuzme vlast u Srbiji. I to je tragedija koja je trajala 12 godina. Ja do 5. oktobra nisam verovao da će se to tako desiti. Evo, samo pogledajte fizionomije ljudi koji su tada postali vlast u Srbiji. Tako da moramo da imamo u vidu da je sve moguće i da su uvek moguće i one najgore varijante, koje nam u prvi mah izgledaju fantastično. I zato moramo smišljeno, racionalno da idemo u onom pravcu u koji nas usmjerava zdrava logika. Hoću nešto drugo da vas pitam. Vi rekao ste malo čas da je taj prozapadni, da ako se složimo da je opozicija, kako ste sami rekli, skrajnuta, ostala bez teme, prosto kad kažem, ova evropska opozicija, pričam, evropska opozicija, evropejska, da je tako, evrounijatska opozicija, je ostala bez nekih šansi da se brzo ili lako vrati na vlast. Vi rekao ste da u SNS-u taj Zapad ili Amerika imaju samo Zoranu Mihajlović. Pa znači... Ma to nije tačno. Nisam rekao da imaju samo Zoran. Ona je najnoviji i ekstremni primjer. Oni imaju mnogo takvih ljudi u SNS. A koga imaju moćnije nego Zorana Mihajlović? Ona je potpredsjednik. Čekajte, ima još moćnih ljudi, ima još ministara, ima Tomislav Nikolić koji se priklonio već tom sektoru. Pa nemojte, molim vas, vidite da je sad... Pa nemojte, Tomislav Nikolić. Molim vas. Apsolutno na drugoj strani. Mesecima i mesecima. Stalno je na udaru Kurira, odjednom sad Kurir u potpunosti menja stav prema njemu. Dobro, doći... Nešto tu stoji. A šta? Zato što je on spreman da zaigra na bilo koju kartu da bi dobio još jedan mandat. A kako će dobije mandat bez SNS? Pa čekajte, ko zna šta će biti na političkoj sceni kroz nekoliko meseci? Ko to možda računa? Jel mislite da naprednjaci imaju razvijenu i čvrstu stranačku infrastrukturu? Nemaju. Danas u Srbiji samo srpski radikali imaju čvrsto organizovanu stranku. I niko više. I kad krenu ti vetrovi da duvaju, pa čekajte polako, već je bila koalicija Nikolić, Dačić, Velja i Lić. Pa se poremetila kada je Dačić nagovorio srpski kokus u Americi da ga predloži za Nobelovu nagradu, pa je zbog toga Tomislav Nikolić poludio, jer je on smatrao da on treba da dobije Nobelovu nagradu za predaju Kosova. Gospodin Šešelj, samo ako možete ovdje se zadržimo, prosto nije, nemojte pogrešno me razumeti, ali nije logična vaša priča. Zašto nije logična? Pa evo, dozvolite da objasnim. Gospodin Tomislav Nikolić je otvoreno proruski političar. On u svakoj prilici to ističe. A vi kažete da je... On je 2 decenije isticao da je moj iskreni sledbenik do groba, da je sve u politici naučio od mene, da je ovako, da je onako i onda izdade. Pustite vi to, ko je jednom izdao, izdaje stalno. Izdaja mu postane profesija, zanimanje. Čekajte, a koji bi bio sad interes? To ne mogu da razumem. Koji bi sad bio interes Tomislava Nikolića? Između njega i Aleksandra Vučića odavno su poremećeni odnosi. I oni su u latentnom sukobu. Tomislav Nikolić... Ali vi to govorite već godinu dana, govorili ste iz Haga. I šta, je li istina ili nije? Vi ste dobro obavešteni. Znate li je li to istina? Ja koliko znam nije, ali zaista... A vi znate da nije? Ne kažem ja koliko znam nije. Pa gde je ona istinoljubljivi Vučićević koji nas danima obasipa informacijama? Ja koliko znam jeste. Kako to znate? Pa znam, ja sam najbolje obavešten čovjek u Srbiji. Dobro. Vi tvrdite da je gospodin Nikolić deo zavere protiv... Jeste, i već mesecima, pazite, jednu stvar. Nije meni krivo što je do toga došlo. Meni je drago što je do toga došlo. Što se oni međusobno sukobili. Međutim, ja govorim činjenice jer pravimo analizu sadašnjih stanja. A ne navijamo. Bar ne u ovoj emisiji. Dobro. Da nismo navijački raspoloženi. Iznosimo mišljenje, polemišemo pomalo i tako dalje. Dakle, on je skrajnut u Srpskoj naprednoj stranci. Njegovi kadrovi se polako potiskuju. I on za još neki mjesec neće imati nikakvog uticaja. Onda
strašno je kompromitovan u javnosti. Raznim aferama, lažnom diplomom, fondacijom Dragice Nikolić i tako dalje. I on je tu gubitnik. On nema više ni jednog uveravanja da će ponovo biti kandidat Srpske napredne stranke na predsjedničkim izborima. Pa to je sam Vučić je nedavno rekao. Ma, molim vas, pustite to. Nema on to. Može to Vučić da kaže u javnosti. Ali način njihovog saobraćanja je takav. I zna se tačno šta su Nikolićevi kadrovi, šta su Vučićevi. Ti Nikolićevi su svedeni na veoma malu grupu. I on je spreman preko određenih tajkuna da se stavi u ovaj suprotni tabor. Kakvih sad tajkuna? Pa rekli ste Amerikanci. Pa čekajte, ko su instrumenti Amerikanaca ovde? Instrumenti su diplomatske službe, tajne službe i tajkuni. Zašto tajkuni? Mislite, oni su im omogućili da... Pa oni su im na razne načine, razne stvari omogućili, a s druge strane gledaju na njih da se oslone. Jer to im predstavlja određenu sigurnost, bezbednost u Srbiji. I spremni su uvek da tako nešto urade. Jer njima je najvažnije da sačuvaju svoje milione i milijarde. Tako vam stoje danas stvari. Kako će se one razrešavati? To je drugo pitanje. Da li će se razrešavati na ulici? Zašto su Amerikanci spremni? Oni su tu beskrupulozni. Ali kako, opet vas pitam, kako na ulici, kada imate, evo, Dejan će nam potvrditi sva istraživanja javnog mnenja da je koliko sad trenutno ima popularnost SNS? Vučić ima između 52 i 56, zavisi od ispitivanja do ispitivanja. Srpska napredna stranka? Pa ona isto tako ima preko 50%. Naša ispitivanja pokazuju da radikali imaju preko 20% još od maja meseca. I vaša ispitivanja pokazuju da je SNS najpopularniji. Jeste, ali da imaju oko 35% ali kako je, otkud onda kritična masa za ulicu? Kako? Pa ona se može stvoriti vrlo lako. Prvo je nezadovoljstvo među zaposlenima, nezadovoljstvo među penzionerima, nezadovoljstvo među studentima, među nezaposlenima. Kako kad istraživanja kažu drugačije? Ma, molim vas, nezadovoljstvo postoji. Ja putujem svuda kroz Srbiju. Sad je pitanje kako će se to nezadovoljstvo artikulisati. Da li na izborima, mi radikali se trudimo da to postignemo. Da okupimo sve nezadovoljne i da ih usmerimo, da nam daju poverenje na izborima. Ali izbori više nisu tema. Predsjednik vlade je rekao da nema izbora. Biće za mjesec, 2, 3, nemojte ljudi. Najkasnije do aprila izbori na svim nivoima. Ajmo sad da se vratim na ovo što je suštinsko ovde. Kako će Amerikanci to izazvati? Oni imaju instrumente uticaja. Mogu da organizuju razne nevladine organizacije i već su ogroman broj organizovali. Utiču na političke partije, na razne sindikate, na čak kulturne institucije, čak naučne institucije. Dakle, imaju širok dijapazon mogućnosti za svoje delovanje. Hoćete kažete, to je takozvana akumulacija haosa, tako? Za 5. oktobar oni su obezbedili novac. $100 miliona. I sve je bilo organizovano. Sve je režirano. Izvanredno dobro režirano. Zašto oni to ne mogu ponovo da postignu? Ko im je u tome smetnja? Pa nemaju alternativu. Ko bi to mogao da uradi? Ja to ne vidim. A ko je onda mogao da uradi? Pa dobro, onda je postojala neka... Mi smo se smejali kad je Đinđić najavljivao... Dobro, ali onda se imali... Ma koja jaka opozicija? Sad igraju na svom terenu. Sada imaju ljude u svim... Sad imaju mnogo više nego onda što su imali. I sada, da se ne lažemo, sada je lakše nego onda. Lakše je što se tiče koliko su pustili pipke u društvo, u institucije, onda su oni ipak delovali s polja. Naravno. I morali su da kriju. Tako je. Sad više ništa ne moraju da kriju. Pogledajte prijeme u zapadnim ambasadama. 2000. godine bilo je sramota ići na njihove prijeme. Posle bombardovanja, posle svega toga. A sad ne može da se uđe, nagrnu svi koji pripadaju tom zapadnom establishmentu. Dakle, jednostavno idu na poklonjenje. I pročitajte jednom taj Wikileaks. To je izvanredno štivo. Treba sve pročitati. Mislite da i dalje to tako funkcioniše? Ne ono malo što je štampano, nego... A mislite da i dalje to tako funkcioniše na isti način? Naravno, sve isto, samo što nema sad nekog novog Assangea da nam otkrije dokument. Dobro. Ja mislim da je to malo teže. Kažete, šta je teže? Pa mislim da je teže zamisliti sada 5. oktobar, zato što ste u to vreme imali čitavu deceniju neke opozicione borbe protiv
tadašnjeg režima koji je vodio Slobodan Milošević. Imali ste, ako hoćete, neku koncepciju koja je trebalo da bude drugačija od one koncepcije koja je tada bila sprovođena i imali ste samim tim mogućnost da kroz te ideje koje su zvučale u to vreme kao primamljive, imali ste mogućnost da izvršite neku vrstu mobilizacije. Uz to, koliko god bili ti lideri nekadašnjeg DOS-a neuspešni u real politici od 90. do 2000. godine, oni su ipak činili neko organizaciono jezgro koje je moglo da animira po različitim delovima Srbije, uključujući tu pre svega Beograd, neku populaciju koja je bila nezadovoljna desetogodišnju vladu. Ako pretpostavimo sada da je tačno ovo što sada opozicija deluje potpuno rastureno. Ali ako pretpostavimo da je tačno ovo što priča gospodin, ako prihvatimo kao tačno ovo što priča gospodin Šešelj, da su na toj strani već Zorana Mihajlović i Tomislav Nikolić, kako onda stoji ta vaša računica, da tako kažem? Pa zavisi od toga šta su oni spremni, dakle pod pretpostavkom da su u toj igri, dakle zavisi od toga šta su spremni da urade. A šta bi, na primjer, mogli da urade? Gospodine Stanković, ali samo da vas podsjetim. Koliko danas Amerikanci imaju direktno svojih televizija? Imaju N1, imaju B92, imaju Prvu. Pa to je Grčka, Prva i B92. Kako je? Potpuno pod američkom kontrolom. Ajde vidimo koja gledamo. I imaju RTS pod svojom kontrolom. Kako to mislite? Pa preko Bujoševića. Bujošević je žuti decenijama i blizak Amerikancima. Pa nemojte ljudi. Oni su ga i doveli na mjesto generalnog direktora. Pa evo, vi bi trebali bolje od mene da znate. Doveli su ga protiv stanovišta vlade. Dobro, vlada o tome ne odlučuje. Ne odlučuje, ali ima svoj stav. Ima svaki ministar svoj stav. Ima pravo na svoj stav. Pa dobro, ali ako gledate uređivačke politike svih tih televizija, one ipak nisu propagandistički napravljene. One, bez obzira na to što imaju određenu interpretaciju političkih događaja, procesa i aktera, one nisu otvoreno propagandističke da bi mogle... Dok ne dobiju signal. Nisu onoliko koliko je to tehnološka stvar. Kreću. Niko neće izaći na televiziju da kaže Amerika je najbolja zemlja na svetu. A da li su, ovo što kaže gospodin Šešelj, kad dobiju signal, da li su može biti već dobili neki, ajde da ne kažem signal, nego signalčić? Evo, na primjer... Naravno da su dobili. Pa, mislim... Na primjer, slučaj gospođe Milenović iz Saveta za borbu protiv korupcije. Neću da kažem ništa, ali prosto vrlo je čudan slučaj. Od početka do kraja. Niko se time ne bavi na način da kaže ovdje je nešto čudno. Jer, izvinite, gospođa kaže da je dobila udarac u glavu, odnosno da je u jednim novinama kaže da je pretučena, u drugim novinama kaže da je prebijena, da je jedva preživjela, da je na meti mafije, a onda se ispostavi da u policijskom zapisniku je ispričala nešto sasvim drugačije. A pritom krije od policije i odbija da ode kod lekara da bi se utvrdile tip povrede. I to svi preuzimaju kao definitivni napad. Da, mediji to preuzimaju kao završenu stvar, kao žrtvu... Je li to dokaz da neko kontroliše drugi? To nije dokaz, ali to je ozbiljna indicija. Imamo ozbiljne indicije na koji način se probiraju sagovornici, na koji način se izvlače teme i vi vidite sada u posljednjih nekoliko dana upravo sa te strane dolazi do jednog podgrevanja situacije, do stvaranja viška temperature u društvu. Ovo su sve, ove afere iz posljednjih nekoliko dana, to su medijske afere. To nisu afere gde se nešto u društvu zaista dogodilo što je veoma važno, pa sada to mediji interpretiraju ovako ili onako. To su medijske afere i to pokazuje zapravo snagu onih koji pokušavaju u ovom trenutku da oslabe vladu. Željko, ali tu... No, još jedna stvar veoma važna. Veoma je važna. Pogledajte šta nam se desilo 1999. i 2000. godine. Agenture pod zapadnjačkom kontrolom organizovale su ubistvo Čuruvije, 2 atentata na Vuka Draškovića, ubistvo Ivana Stambolića. Što to sad pominjete, gospodine Šešelj? Pa zato što ove stvari idu tim putem. To su u stanju da urade, da izvrše likvidaciju i da, kao što su Miloševiću pripisali 2000. pripišu danas nekom drugom. I zašto nikad nisu raskrinkovane te afere? Baš zato što su izvedene pod zapadnjačkom kontrolom. Čekajte, vi hoćete da kažete... Nikad nije raskrinkano, ni danas neće biti raskrinkano. Ni cela vlast usuđuje da to uradi. Ubistvo Slavka Čuruvije. Oni se bave perifernim pitanjima.
Je li pucao ovaj ili onaj? Zatim nikad neće biti raskrinkana ova 2 atentata na Vuka Draškovića u Budvi i na Ibarskoj magistrali. Pogotovo ubistvo Ivana Stambolića. Pa setimo se koliko je lično Zoran Đinđić zataškavao te... Za Stambolića to je do kraja dovedeno. Šta je dovedeno? Utvrđeno i ko je pucao i priznao je i osuđeno. Da je važno su. ko je pucao, je li osuđen. Nemojte ljudi. Ko je organizovao? Ko je naručio? Pa zna se i to u presudi piše. Pa šta, mogu da napišu šta god hoće u presudi. Dobro. Svi bi da pripišu mrtvom Miloševiću to. Pa nije baš samo mrtvom Miloševiću, nego i Živoj Miri Marković piše u presudi. Molim vas. Pa dobro, Mira Marković naručivala ubistva. Mnogo vam je ubedljiva priča. Ne kažem šta piše Mnogo vam je ubedljiva priča. Pravna država, moramo da poštujemo presude. Šta piše u presudi? Ubistva su izvršili oni koji su hteli da oslabe Miloševića pred 5. oktobar. Iza njih stoje, to hoćete kažete. Oni stoje, oni su organizovali i ovi izvršioci su bili njihovo puko oruđe. I pazite, vi sad hoćete kažete da je neko spreman da tako nešto daleko bilo ponovi u Srbiji? Pa ja vam kažem da je to moguće. Ja ne mogu sad da identifikujem, evo taj i taj će to i to učiniti. Ali to je opet moguće. To je mnogo opasno to što pričate sad, gospodin Šešelj. Pa dobro, opasno. Hoćete li me uhapsiti? Šta? Neću, samo vam kažem. Uhapsiš se jednog profesora tamo. Samo nešto. Jel imate vi neku informaciju ili to je vaša prosto, kako bi rekao, iskustvo ili procena? Ja imam veliko nagomilano iskustvo. Imam dobre informacije i uvijek sam imao najbolje informacije u Srbiji. U to ste mogli da se uverite više puta. Dobro, to mislim da niko ne spori, nego... A ni procene mi nisu loše. A šta sada može da se uradi da do toga ne dođe? Valjda niko u Srbiji ne želi da do toga dođe. Mora da se zavede red u državi. Šta to znači? A ovaj naprednjački režim je malaksao, ako ikad imao nameru da zavodi red, vrlo brzo je malaksao. To znači, mora da se pročisti vlada, mora da se pročite institucije sistema, mora da se obustavi budžetsko finansiranje nevladinih organizacija i mora da se taj novac preusmeri najugroženijim društvenim slojevima, posebno penzionerima i nezaposlenima. Dakle, mora se zavesti red u svim drugim institucijama sistema. A kad kažete red, mislite konkretno na šta? Na hapšenja kriminalaca? Pa na hapšenja kriminalaca. Evo, uhapšeno je nekoliko tajkuna čim je Vučić došao na vlast. Uključujući Miškovića. I šta sad? Ne znaju šta da radi. Kako mislite? Pa Mišković je blizu presude. Ko zna da li je blizu presude? I hoće li biti presuda i šta ja znam. Zato što je greška napravljena u startu. Ne možete vi hapsiti tajkune zbog korupcije i organizovanog kriminala, a ne hapsiti državne funkcionere koji su s njima bili u sprezi. Ne može jedan tajkun ništa da uradi ako nema privilegiju u državi. Komu omogućuje tu privilegiju? Neko od najviših državnih funkcionera. A ovdje nijedan državni funkcioner nije uhapšen. Gde je Labus? Neki ministri. Ko? Neki ministri su uhapšeni. Najbeznačajniji. Gde je Labus? Gde je Mlađan Dinkić? Gde je Boris Tadić? Gde je onaj Aleksandar Vlahović? Niko nikad nije ni pomenjao da bi postojala mogućnost Boris Tadić. A evo ima satelitska afera ako ništa drugo. On je glavom i bradom umešan u satelitsku aferu. Satelit. Pa da. To je Prvoslav Davinić bio... Pa Davinić je bio samo činovnik, izvršilac, nemojte ljudi. I kad je Davinić zapretio da će ispričati brže, bolje su ga pustili. A Davinić je bio ministar odbrane, nije bio činovnik. Pa koji je ministar odbrane? Pa ministar odbrane... Pošto vam je Vulin danas ministar... Pa nije Tadić tad bio... Za zabavu i razonudu. Nemojte, koji Davinić? Ali Tadić u vreme Davinića nije bio predsjednik vlade. Tadić i Mlađan Dinkić su u to umešani. Najdirektnije. I Davinić je stradao malo, pa su ga brže bolje pustili iz zatvora da ne bi počeo da priča. A šta bi se dobilo time? Kako bi se sprečilo? Pa evo borba protiv kriminala. Ne, slažem se. Ali vi kažete, malo što ste rekli da je moguće da neko daleko bilo dođe, stalno kažem daleko bilo, jer stvarno ne daj Bože to da se desi, da dođe do tog scenarija da neko organizuje čak i likvidacije. Daleko bilo. To je uvek moguće. Kako može država koja se bori protiv kriminala i korupcije to da spreči? Mislim, kakvo to veze ima međusobno? Ne bori se dovoljno. Ne bori se dovoljno. Ne ganja glavne zverke.
A ako bi ganjala glavne zverke, onda bi se desilo šta? Evo, ja sam neke od njih nabrojao ovdje. Šta bi se onda desilo u smislu bezbednosti države? A onda bi država dokazala da ima snagu i da može s tim da se obračuna. Mislite, i onda bi ovi što hoće da... Koliko imate za Labusa dokaza o raznoraznim aferama? On nas je do grla zadužio. Vi znate možda bolje od mene, gospodine Stanković. Vidim da se smeškate. On jeste učestvovao u kreiranju tog modela politike. Pa on je bio glavni kreator. Evo, ostavimo na stranu Đinđića, on nam je umakao krivičnom gonjenju. Ali imate sve ove druge. Ali samo jedna stvar tu. Kod Labusa, pošto je bio politički akter, vi ste imali političku i moralnu odgovornost. I on je političku i moralnu odgovornost... Pogledajte moje govore iz Savezne skupštine. A dobro, ali to je... Čekajte, ali Labus je snosio političku i moralnu odgovornost kao i Dinkić. Oni su sa političke scene otišli. I to, prvo je Labus otišao, je li tako, sam se povukao, a onda je Dinkić, nakon što nije prešao cenzus, prešao. Ali gospodin Šešelj kaže da oni imaju krivičnu odgovornost. Kada postoje, vi ste pravnik, to znate, kada postoji dovoljno dokaza, ja ne verujem da bi bilo ko ovde danas bio pristrasan u pogledu bilo koga od tih ministara. Pomenuli ste Vlahović. Pa Vlahović je bio optužen za neke privatizacije, za neke malverzacije kod njih. Otvoreno je premijer rekao, istražujući... Osumnjičen, da budemo precizni. Da budemo precizni. On je bio osumnjičen i šta se dogodilo? Nije bilo dovoljno dokaza da se pokrene dalji postupak. Dakle, mi moramo zaista uzimati u obzir ono što nadležni državni organi presuđuju, posebno onda, ako smo dosledni vašoj ideji da treba postoji red u državi. Evo, molim vas, ja sam pre neki dan na konferenciji za štampu objavio najstrože čuvanu državnu tajnu. Ugovor vlade Srbije sa Fiatom o podizanju fabrike u Kragujevcu. Tu je glavni kreator Mlađan Dinkić. Italijani su za svako otvoreno radno mesto dobili od vlade Srbije 10.000 evra. Još po 1.000 evra za svakog radnika radi do obuke. Pa im je onda otpisano svako plaćanje poreza i doprinosa na plate. Pa su dobili garancije vlade u periodu od 8 godina. Za nekoliko, pa to je malo 8 godina, ne, nije, ne kažem. Za nekoliko stotina miliona evra kredita dala vlada garancije. I evo, ja sam otkrio najveću državnu tajnu. Ona je na protivpravan način proglašena najvećom državnom tajnom. Ni Vučić nije smeo u javnosti o tome da govori. Ne sme da se govori zato što postoji mogućnost da Italijani raskinu ugovor da bi ostanemo bez fabrike automobila. Što nije nikako naš interes, ali tako? Da postoje međunarodne arbitraže na kojima se može ganjati i tražiti naplata štete. Italijani su prekršili čitav niz vrlo strogih propisa Evropske unije. Ako je ugovor saglasnost volja dveju strana, vi ste pravnik, ja nisam. A ne sme biti na štetu države. To je podrivanje ekonomske moći zemlje. Pa dajte u svaki grad tako otvorite neku fabriku i dajte tolike pare. Ja znam za ovaj slučaj Italijana, a znam za slučaj Gorenja iz Velenja. Na isti način. Ne može bre tako da se rešava ekonomska kriza. Dobro. Znate šta, kada kažete da je veoma važno uvesti red u državu, ja mogu da se složim, ali ne možemo od toga da krenemo. Naravno, u svim uređenim državama i državama sa dobrom politikom postoji red. Ali sa druge strane, red je postojao i u nekim veoma lošim državama, poput, na primjer, nacističke Nemačke. Tamo se zaista znao red i još gore od toga. Red, ako o njemu hoćemo da govorimo, mora da bude proizvod određene politike. Kakve politike? Evo sada, mi smo se ovdje okupili i razgovaramo da li postoje pritisci Sjedinjenih Američkih Država na ovu vladu ili ne. Da li pokušavaju da je smene ili ne. Da li pokušavaju dodatno da razbiju Srbiju ili ne. Ja mislim da je to tačno i da pokušavaju. I nekakav moj politički uslovan refleks u ovom trenutku skače u odbranu jedne vlade koja se nalazi pod udarom. Međutim, šta tu nedostaje da bi ta stvar postala masovnija? Da li ja branim vladu koju napadaju Amerikanci? Da, ali ne branim vladu koja hoće da proda Telekom. Ne branim vladu koja neće da stane na put prodaji poljoprivrednog zemljišta. Ne branim vladu koja reciklira stare kadrove i koji se to sada, kao što je gospodin Šešelj rekao, joj se obija u glavu. Dakle, ovo je trenutak
taj trenutak ključnog i velikog pritiska da vlada konačno artikuliše nacionalnu politiku i da započne nekakvo okupljanje oko nacionalne politike. U tom slučaju svi bismo znali šta branimo i za šta se tučemo. U ovom slučaju postoji jedan uslovni refleks, međutim, kao što znate, uslovni refleks se on nema ozbiljnu argumentaciju, on je samo refleks. Dakle, potrebno je mnogo više i potrebno je artikulisati politiku i početi okupljati ozbiljne ljude u ovoj zemlji oko takve politike. Je li to što sad i vi ste prvi pomenuli, da ozbiljnija država, da li je to moguće sad? Meni ne pada ni na kraj pameti da branim Vučićevu vladu. Ja želim da ta vlada što pre padne, ali na demokratskim izborima. I da ga pobedimo na tim izborima. Ali ovo što se sprema, to po svoj prilici će biti pokušaj vaninstitucionalnog uklanjanja jedne garniture koja je na vlasti i dovođenja druge. Pod raznim izgovorima. A što se države tiče... Kad kažete vaninstitucionalnog, mislite na ulicu? Pa i na ulicu. I u samoj vladi. Pazite, predsjednik vlade je prvi među jednakima. Do sad je izgledalo da je Vučić jedini ministar u toj vladi. Međutim, u jednom trenutku svaki od tih ministara ima pravo glas. A kako to sad, evo, se oglašavaju mnogi otvorenim pismima po internetu? I Zorana Mihajlović i Saša Mirković. Kao da je neko osjetio da je došlo neko vreme kada mogu da se suprotstavljaju i da šalju otvorena pisma i Vučiću i vrhu SNS-a. Pa, neki su se ohrabrili, a neki su verovatno zbunjeni zbog nekih informacija koje su otišle u javnost. Ali oni koji su ohrabreni dobili su garancije da neće biti smenjeni sa ministarskih položaja. Kako to? Od Amerikanaca, od Kirbija. Kako može Kirbi da nekom garantuje da neće biti smenjen? Pa zato što sad Vučić zna... Čekajte. Ajde da prevedemo to. Ako smeni Zoranu Mihajlović, nastaće frka kao da je maltene smenio Kirbija. Dakle, ova vlada se ne može stabilizovati i osnažiti ukoliko konačno ne kaže nećemo u Evropsku uniju, idemo na integraciju sa Rusijom. Ako Vučić tako kaže, ja ću ga prvi podržati. Čim sam se vratio u Srbiju, ja sam to rekao za javnost. Dakle, nećemo u Evropsku uniju. Vi ste najavili mogućnost da podržite pre godinu dana. Vučića. Više puta. I na konferencijama za štampu i na televizijama. Imate sve na internetu. Na našem sajtu na internetu. Ovo će neko protumačiti od zlonamernih da najavljujete koaliciju. Ma neću ja koaliciju dok se on ne odrekne Evropske unije, niskim. Hoćemo u koaliciju posle sljedećih izbora, ali samo sa strankama koje su protiv članstva u Evropskoj uniji. Zar nije pametnije voditi politiku i prema Rusiji i dokle god je moguće? To se zove politika kurvanja, da prosti narod koji gleda ovu emisiju. Ali dokle god je moguće. Ne može na dve stolice da se sedi nikad. Ne može da ste vi večeras... Ne možete u dve... Pazite, možete sedite vi na dve stolice u istoj sobi. Ne može. Možete u dve sobe, ne može. Možete u istoj sobi da sedite, ali ne možete da sedite u dve različite sobe. Teško i u istoj sobi na dve stolice. Teško, ali kažem... Onda ste vi pokušali da sednete na dve, teško više. Pa ja sedim na jednoj u istoj sobi. Ja nikad ne bi menjao sobu. Ali ako već govorimo o potencijalima vaninstitucionalnim, mi smo imali nekoliko pokušaja opozicionih mitinga. Imali smo čak i neke izraze socijalnog bunta. Koliko danas smo imali štrajk naučnih radnika iz Instituta nezadovoljnih politikom ministarstva. Ja mislim da su najopasniji za vladu, najveći izazovi su ti štrajkovi koji potiču od esnafa. Sjetite se da je... Ali naučni radnici su prav? Ne. To da ostavimo po strani. Dakle, mi se sad bavimo činjenicama. Dakle, da li su pravo ili nisu, to će oni Ja tvrdim da jesu. Sa ministarstvom i ja mislim da su ulaganja za nauku jako mala. Ali najopasniji buntovi su, ako se sećate, u poslednjih 2 godine, oni buntovi koji su potekli od advokata. Ko je tu štrajkovao? Tu štrajkovao jedan esnaf koji je bio jako dobro organizovan, sa dobrim kontaktima i u samim institucijama sistema i uspeo je da malte ne, onako, bez mnogo velike medijske pompe, izvoje pobedu za sebe. Dakle, ako već govorimo o tome, odakle mogu da dođu pritisci, ja mislim da pritisci mogu da dođu iz sfere društva i to kroz to samoorganizovanje. Ne kroz samoorganizovanje preko nevladinog sektora, jer to možda ima neku simboličku ili medijsku
vrednost, ali to nema neki opipljiv... Ako se potkrepi novcem, Pazite, se ali nema otpada. to. Pa čekajte, ali Otpadaša. tako nešto nemate danas. Pa nema jer nema Ni u novca. inicijaciji. A mislite kad bi bilo novca da bi moglo... Uticaj nevladinog sektora može da figurira samo u određenoj medijskoj sferi, ali ne može da vrši neku vrstu društvene mobilizacije. Tu treba biti krajnje realan. U sklopu nekih drugih uticaja može. Međutim, mislim da se ovde se bavimo mogućnošću dostizanja nekakve kritične mase u protestima. Mislim da su to malo zastarele formule obojenih revolucija. Na kraju krajeva u Ukrajini Januković je pao u trenutku kada ni za kritične mase nije bilo na... Ili videli smo u Rumuniji još bliži primjer. Bez ikakve kritične mase, ali dobro. Čekajte. Rumunija ušla u... Ostalo nam je još minut, prošlo je verovali ne sat vremena. Dakle, samo bih vas zamolio na kraju da nam kažete šta je vaša procena, šta će biti. Rekli ste izbori najkasnije do aprila. Rekli ste da je Ja bih želeo da budu Vučić pred sudbinskim izborom. Morat će da se izjasni ili, a ne i. Ili Rusija ili Evropska unija. Samo hoću nešto da vas pitam On na kraju. je neprijateljstvo Amerikanaca i drugih zapadnjaka stekao na taj način što je uporno odbijao da zavede sankcije Rusiji. I to je najveći minus. I 50 puta je ponovio da neće uvesti sankcije Rusiji. I to je kod njega najveći minus u toj zapadnjačkoj evidenciji. Dakle, i nemoguće da uvede sankcije Rusiji i neće ih uvesti. I šta se onda dešava? Ništa, izbori, tako? Pa ja mislim da je vreme... dogovor oko neke druge politike, ili šta? Što pre da idemo na izbore. Ne znam ja s kim će se on dogovarati za tu drugu politiku. Da li sa Čedom Jovanovićem, sa Borisom Tadićem ili šta ja znam. Mi moramo što pre na nove izbore. I da se narodu u kampanji sve predoči. Tako i tako stoje stvari. I samo na kraju da vas pitam još samo jedno, molim vas samo kratko, kakvog ste zdravlja? Odličnog. Pošto je bilo priče... Odličnog sam zdravlja. Najzdraviji sam na srpskoj političkoj sceni. Evo neki dan sam bio na skeneru mozga. Dobro. Na maksiofacijalnoj hirurgiji stomatološkog fakulteta. Ona je veoma dobro opremljena, ima izvanredne stručnjake. Dobro. I ja još nisam stigao ni da ustanem sa onog ležaja ispod skenera. Doktor dođe i kaže, pa vi u glavi nemate ništa. Hvala Bogu. Dragi gosti, hvala vam što ste prošlo sat vremena, verovali ili ne, brzo. Dragi gledalci, idemo na kratku pauzu za reklame i vesti, pa se vraćamo u drugi studio sa novim gostima.